ceo grad predvođeni. I vi parlamentarni predsjednik. Kaže, nismo bili moći, gotovo. Možemo kamion, ajde! Dok na hiljade građana ide ka Beogradu, za socijaliste počinje običan dan. Mi smo normalno došli na posao, normalno radili svoj posao i svi moji zaposleni su bili u ministarstvu, svi su otišli oko 4, pola 5, a ja sam ostao u ministarstvu do pola 6. Prema tome, uopšte nisam imao u svojoj nekoj ličnoj vizuri razmišljanja da mogu nastati neki problemi i da nešto katastrofalno može da se događa. 5. oktobra 2000. godine bio sam na mostu u Novom Sadu, opet na jednom od gradilišta, posljednjem velikom objektu iz obnove zemlje, Varadinska duga. Ja sam se vratio na Novog Sada i tek onda na ulazu u Beograd video sam šta se dešava. Otišao sam u svoju kancelariju dolu u Nemanjinoj ulici, gde sam zatekao svoje saradnike i tu smo se dogovarali kako ćemo dalje nastaviti realizaciju ovih projekata. Moram da kažem da nisam ni imao neku ozbiljnu informaciju o tome da iz jednog dela Srbije kreću vrlo organizovane kolone do onog trenutka dok me pokojni ministar unutrašnjih poslova Vlajko Stojković negdje oko 12 sati ili 11 sati nije pozvao telefonom i pitao me da li bi mogao zoveš direktore tog i tog preduzeća da vidiš da li mogu na Ibarsku magistrali i kao Brenovcu da postave svoje teške građevinske mašine. Ja sam rekao, Vlajko, pa to je vaš posao, to nije moj posao, ne pada mi napamet to da radim. A tad sam shvatio prvi put da se nešto događa, da iz Srbije kreću kolone i tad sam shvatio da je to nešto ozbiljnije nego što sam ja mislio. Vlajko je bio uzbuđen više nego što sam ja očekivao, upravo zbog toga što nije mogao da spreči ulazak, kako on kaže, teških građevinskih mašina u grad. Pa me pitao šta da radi. Kaže, Vlajko, to je stvar policije. Pucajte u gume pa nek se skrenu u mašine. Ako su već dolazile, on je mislio da sam ja šef na sve te građevinske mašine, što bi se reklo po Srbiji. Naravno, Srbija ima 10.000 građevinskih mašina i to je bilo teško sprečiti. Služba državne bezbednosti nije bila tako neobaveštena. Postojale su informacije o učešću stranih obaveštajnih službi u pružanju logistike, kao i pristizanju znatnih finansijskih sredstava iz inostranstva koja su stavljena na raspolaganje liderima DOS-a. Znalo se da će demonstrantima biti podeljena veća količina oružja i postojala je opasnost od izazivanja oružanih sukoba. O svojim saznanjima upoznali smo ministra policije. Bilo je sigurno i informacija da među ljudima koji hoće da dođu na demonstracije ima ljudi koji su posjedovali oružje. Na kraju krajeva to se moglo i pretpostaviti. Nismo ni spavali 4/5, jer jednostavno sve je počelo puno ranije. Sva ta organizacija po gradovima, stizali su različiti izveštaji, tako da te 2 noći mi nismo ni spavali. To se nije moglo desiti preko noći, ali jednostavno mislim da je suviše se olako ušlo u to da će se to možda rešiti nekim događanjima na sam taj dan, da li intervencijom policije, vojske, to je bilo apsolutno nerealno očekivanje i mislim da nikome to nije ni padalo na pamet. I šta je tu u stvari policija i vojska i mogla da uradi? Očigledno da te vesti nisu dolazile gde treba ili su dolazile gde treba, ali ti ljudi koji su trebali da ih proslede dalje nisu htjeli da ih proslede dalje. Ne, ja sam razgovarao od Pavkovića u kući njegove, 4. oktobra i vidio sam da je on bio tu dosta ovako nervozan, što bi se reklo. Znači, to samo govori da je i on očekivao tako nešto. Naređenja koja su izdata te noći bila su veoma ozbiljna. Bilo je naređenja da se jednostavno zaustavljaju kolone ljudi koji su trebali građana koji su trebali da dođu prema Beogradu. Bilo je naređenja da se upotrebe i sredstva
koja nisu adekvatna za takvu vrstu izražavanja protesta. Sredstvo je i automatska puška. Sredstvo je i prekomerna upotreba suzavca. Oni su dobili naređenje, to smo mi znali, da upotrebe silu. Ali sam rekli, ma ne dolazi u obzir. Bilo je naređenja koja su išla direktno, ali je bilo mnogo više onih naređenja koja su išla nekim poprečnim linijama. Iz te zolje trebaju da napuca neki normalni Srbin, neki normalni građanin Srbin, neki normalni policajac. I oni su to odbili. Ja sam čuo za tu priču, naravno, da je trebalo da se iskoriste zolje za pucanje, nemam pojma, u kamione, autobuse i tako dalje, ali iskren da budem, ja u to ne mogu da poverujem. Njihovo naređenje je postojalo da se ide naravno do kraja. Napravljen je spisak od 50 imena ljudi koje je trebalo likvidirati. Taj spisak se šetao od državne bezbednosti do Pavkovića. Bilo je naloga da se ubije 50 ljudi, da se, ne znam ni ja ovo ili ono uradi, ali to je dosta bilo konfuzno. Nije to bio jedan jasan, racionalan plan koji bi obećavao neki rezultat efikasan. I s druge strane, ti ljudi nisu bili za to. Oni su bili vrlo skeptični i među njima nije postojala solidarnost i lojalnost prema Miloševiću. I lideri demokratske opozicije Srbije imali su plan za taj dan. Znatno pre 5. oktobra dogovoreno je da se krene ka Beogradu iz više pravaca. Ključni sastanak održan je u sportskom centru Železniku u dobro obezbeđenoj i zaštićenoj sobi. Još jedan stepen koji smo napravili bezbednosti, to je da se nikada nije ulazilo baš najkraćim putem. Već do nje je postojalo jedno 10 puteva. Evo ovde smo na ovom mestu imali jedan veliki sto. Nije bilo sve ovo što se danas nalazi. Naravno, napravljeno je kao konferencijska soba. Dosta dobro obezbeđena od mogućih varijanti prisluškivanja, zatvorena sa svih strana. Tako da je ona odavala utisak i mislim da su pojedinci dobili taj utisak koji su bili ovde u sobi, da ona nema prozore. Do nje se dolazilo na različite načine, ali u njoj je održan ključni sastanak nakon 24. septembra, gde smo dogovorili koji će pravci biti pokriveni, koji iz kog pravca od lidera DOS-a predvodi građane, kako organizovan. Tog 5. oktobra hiljade građana organizovano je krenulo iz Čačka, Užica, Niša, Novog Sada, Subotice. Svi su imali samo jedan cilj – Beograd. Ja jesam bio iznenađen kad sam vidio da je prosto celo Užice na nogama od ranog jutra. Mi smo negde u 6 ujutro ili koliko krenuli. Prvi događaj je bio taj, naravno, koji je svuda zabeležen u Lučanima, u tunelu, odnosno ispred tunela dočekao nas je kordon policije, potpuno opremljene. Zatvorili su prolaz. Mi smo stali nekih 100-200 metara ispred njih i počeli da izlazimo iz autobusa. Taj razgovor trajao svega nekoliko minuta i policija se sklonila. Ja sam prošao kroz tunel, otišao na drugu stranu i porazgovarao minut, dva sa njime dok je polako kolona kretala. On je meni praktično podneo izveštaj. On je rekao, mi ćemo da napišemo u izveštaju da je sila bila velika, da smo probali koliko smo mogli da pružimo otpor, nije se više mogli, to je to. Šta je ovo? Prepreka, pošli smo na put. Nećemo ulaziti. Čekaj, je slobodna država ili nije? Nećemo ulaziti u konflikt. Čekaj, laki, polako. Kolona je dugačka od Čačka. Naređenje nam je tako, znači, ja mogu malo da vam kažem. Strpite se malo, doći odgovornije starešine. Jedan od ključnih ljudi u Saju je bio sa mnom na stalnoj vezi. Mi smo oteli na prvom sudaru policiju Motorole. Imali smo sve njihove naredbe, komande, sve smo pratili i jednostavno smo znali. Oni su naređivali zauzmite to i to i mi smo odmah davali nalog da nekoliko automobila brzo zablokiraju, da oni ne mogu da priđu. Dok počne taj obračun, onda nailazi jedna ogromna masa ljudi, preko 20.000 i već se tu pravi jedan čep da oni ne mogu da intervenišu. Policija nije intervenisala ni nekoliko dana ranije u rudniku Kolubara, kada je 7.000 rudara zbog krađe glasova započelo štrajk. Tu su bili dovedeni i snajperisti, gde su oni nas bukvalno molili da neko dođe iz vlasti, da razgovara sa nama i znali smo taj scenario da su trebali možda nekog da ubije od nas ili čak od njihovih ljudi. Da obični policajci koji su tada bili tu, i to se posle ispostavilo kao tačno, nisu ni oni baš bili protiv nas.
možda njihove vođe ili ljudi koji su njima komandovali, ali imalo je tu malo dobre volje i kod njih i jednostavno nisu išli u primjenu sile, ono najgrublju. Vlast je tada doživljavala da je odbrana vlasti jeste u Kolubari. I moj utisak je da je vlast tadašnja bila spremna da u Kolubari upotrebi apsolutno sva sredstva. Buka je rekao da je dobio zadatak iz vrha, vjerojatno od direktno Miloševića, da mora da pokrene Kolubaru na ovaj ili onaj način. Mi smo proglašeni da smo rušioci sistema i znate da smo bili na listi optuženih, nas 11 i gospodin Boris Tadić i Čović. Optužnica je bila drakonska. Optužnica je bila potpuno neshvatljiva, dakle, za kršenje odbrambene moći zemlje. Sa namerom u stvari da se jednom drakonskom zatvorskom kaznom ponovo obračuna tadašnja vlast sa svojim političkim protivnicima. Probili su blokadu policijsku na mostu, neki su pregazili Kolubaru, prenosili su žene. Uglavnom, počeli su hiljade ljudi da ulaze u rudnik. Rudnik je bio potpuno otvoren, ceo kop, dolazilo se, lako ulazilo se. Dolazili su političari, pre svega opozicioni lideri iz Beograda. I Kolubara je nesumnjivo bila početak 5. oktobra. 5. oktobra Čačani su prvi stigli na plato ispred zgrade Skupštine Jugoslavije. Došli smo ovde pred Saveznu skupštinu već u 11 sati, a trebalo je da dođemo ispred 3. Mi smo računali da ćemo znatno duže putovati i da ćemo imati veći otpor policije usput, ali to je išlo znatno brže. Ljudi, ovo je stvarno mnogo. Ja imam 20 godina i meni je mnogo. Ja ne znam ovim ljudima što imaju više, znači do ovde, ovako, ne može više ovako. To mora danas da se reši. Dovoljno nas je došlo i ne idemo dok ne rešimo problem. Prema planu DOS-a, demonstranti iz cele Srbije trebalo je da se okupe ispred Savezne skupštine do 15 časova, dokada je dat ultimatum Slobodanu Miloševiću da prizna izborni poraz. Plan je počeo da se menja. Čačani su bili nestrpljivi. Počeo je napad na skupštinu. Želja tih mladih ljudi da se što pre obavi posao je bila toliko velika. I mada je bilo moje insistiranje da stanemo, da tu uđemo u park preko puta skupštine i da ne krenemo na skupštinu sami, ali jednostavno niko nije mogao tu mladost da zaustavi. Svi kako su izlazili iz autobusa krenuli su ka skupštini. I onda su nastavili prvi sukob i suzavac i prosto smo izmorili policiju jer to je trajalo satima. U Beograd stižu demonstranti iz drugih gradova. Pridružuju im se Beograđani. Ulice glavnog grada su pune. Na hiljade studenata u organizaciji otpora kreću u protestnu šetnju. Naša želja je bila da idemo okolnim ulicama oko samog trga ispred Savezne skupštine, ne bili se ljudi što više priključivali u te kolone šetnje i ne bili proizveli i utisak da ima mnogo više ljudi na ulicama nego što ima u određenom trenutku. Kolona koju vodi G17+ ide od Trga Republike ka Skupštini Jugoslavije. Pridružuju im se građani iz raznih pravaca. Procenjuje se da ih ima oko 700.000. Policijske procene su drugačije. Štab policije javlja komandi da je na ulici oko 70.000 demonstranata. I za Radio-televiziju Srbije na ulicama je šačica demonstranata. Spikeri u vestima javljaju da se manja gomila huligana okupila oko Savezne skupštine. U štrajk stupaju radnici RTS-a. Ekran TV Bastilje prvi put je za trenutak zatamljen. Mi smo ekran zatamnili
Ljudi iz Aberdareve su napustili svoja radna mesta, takođe i oni koji su u Košutnjaku bili su izašli, ostavivši sve naravno uključeno i otključeno, kao što smo se i dogovorili da ne bi bilo nekih većih problema, odnosno havarija koje bi se desile. To je bilo negde recimo oko nekih 2 sata popodne, a prekid je trajao, čini mi se, nekih 10-ak minuta dok su se ostali organizovali i posle toga naravno pustili program. Nezadovoljne građane više niko nije mogao da zaustavi. Počeo je napad na Saveznu skupštinu. 2 policijska voda koja su branila skupštinu bila su nemoćna. I u jednom trenutku samo video da neki mladić nekom zastavom krenu, valjda prošao kroz kordon policije i utrčao prema skupštini, da policija krenula na njega, počela da ga bije i to prosto bio kao pucan startnog pištolja na nekoj trci. Svi smo skočili. Jurišalo se, bacalo suzavac, izmučili smo policiju, oni su dobijali pojačanje, mada jedno vreme je bio bačen i bojni otrov. Bacali su nam, mi koji smo bili na čelu, jednostavno policajci su nam ubacivali u majice, u trenerke, tako da su imali problem i velika oštećenja dišenih organa. Dovezli smo i vozilo od vodovoda, puno vode i postavili smo ga ovde ispred i hiljade majica, krpa koje smo bacali, građani su uzimali, pravili jednostavno kao one gaze stavljali na usta da bi se branili od suzavca. Na kraju, u nekom trenutku, ja ušao sa vjerojatno prvom grupom ljudi, nas 5-6. Ušli smo u Saveznu skupštinu i tu nas je dočekala veća grupa policije, 30-ak, ja mislim, 50, ne više. Policajaca u puni opremi, oni isti ljudi koji su da minut pre toga izbacivali suzavac i gumene metke. Stajali su ovde potpuno prepadnuti od straha. Oni su dobijali pojačanje, koncentrisali su se u Skupštini. Mi smo videli da oni dovode sa slepog ulaza izuzetno velike snage. Naravno, onda su naši omladinci zapalili jedan automobil ispred i počeli su da pale automobile policijske, da jednostavno ne dozvole policiji više da ulazi sa sporedne strane. I bila je kritična masa prvi put okupljena koja je jednostavno bila toliko velika da nema sile da je neko zaustavi i suprotstavi se. Bio sam u skupštini. Šta je unutra? Kako je unutra? Ludnica. Ima pandura? Ima pandura, ali svi su se razbežali. Mi smo im čem pomagali da pobegnu. Dobili batine? Dobili jesu, ali smo im pomagali da pobegnu, ali mi nismo, nego samo od suzavaca, ali skupština je sva izlupana. Skupština je u plamenu. Građani ulaze unutra. Kradu vredne predmete, nameštaj, slike. Od policajaca otimaju pendreke, šlemove, oružje. Zauzeli su skupštinu, javlja komandir brigade policijskom štabu. Izdata su nova naređenja. Ja sam imao naređenje da pokušamo da izbacimo suzavac iz helikoptera, jer drugačije nije moglo da se priđe. To su kontejneri sa suzavcem koje posjeduje policija, ali jednostavno, pazite vi, iz helikoptera ako bacite metalni novčić, on bi nekome mogao da razbije glavu. Jednostavno, ja sam bio u tom helikopteru, napravili smo 3 kruga. Video sam da je izgrada televizije u plamenu, video sam da je skupština u plamenu i jednostavno sam ja dao naređenje pilotima da vrate letilicu u bazu. Slobodan Milošević pokušava u sukob da uvuče i vojsku. Vojska je dobijala naloge da ima mrtvih u skupštini i da mora da krene na nas. Ja sam kod Pavkovića gledao te naloge. Bio je nalog da se snajperima skinu kolovođe 5. oktobra sa pošte. Da li su ta naređenja stizala ili ne, ja ih nisam direktno čuo, mada sam kasnije saznao da je bilo takvih inicijativa da se vojska u tom smislu angažuje.
Beže prema televiziji, bacaju suzavac iza sebe, đubrad, pobegli su dole Takovska. Skupština je osvojena. Na redu je druga institucija, najbitniji simbol Miloševićevog režima, Radio Televizija Srbije. Demonstranti se okupljaju ispred RTS-a u Takovskoj ulici. Policajci bacaju suzavac. Tu ja stavio masku tu i polazim, oni izašli da pucaju ponovo i kad su vidjeli da se približavam, ja sam došao na vrata, spustio kašiku zbog one ploče, spustim kašiku, tempiram i kad sam grunuo, ceo onaj pano sam gurnuo unutra, oni su počeli da beže i skidaju širite, stavljaju džepove. U međuvremenu narod je prišao, istera mašinu napolje, pekar, kaže ulazi Narodna slobodna televizija. Ajde, upadajte! Kasnije ovaj izlog koji vidite počeo da gori. Dakle, bače neke molotovlje koksove na njega. To je taj izlog koji sam ja probao da gasim potpuno besmisleno i to je gašenje moje trajalo, ne znam, 7-15 sekundi dok mi nije prišao taj mladić i rekao, Gorane, nemoj danas. Danas neka gori, sutra ćemo da pravimo novo ako treba, ali ovo danas mora da se završi. Ovde je bilo veoma mnogo ljudi i dosta je bilo napeto. Rekao bih da je bilo napetije možda nego ulazak u zgradu Skupštine. Ispred televizije ispaljeni su i prvi hici. Trojica su izašli iz televizije i pucala kravu masu. Puca! Građani dolaze ispred zgrade televizije koja se nalazi u Aberdarevoj ulici. Pale automobile. Batine toga dana dobijaju glavni i odgovorni urednici. Demonstranti ulaze u televiziju, raznose i uništavaju opremu. Bez obzira na naređenja koja stižu od Miloševića, vojska ne reaguje. Tenkovi su još u kasarnama. Znam da je Pavković često ga je neko zvao na telefon, odgovarao i on nam je sam rekao da je od tadašnjeg predsjednika Miloševića dobio naređenje u tom smislu i da je on to odbio, da se vojska ne angažuje. Vojska se nije pojavila ispred zgrade televizije, ali do Takovske u kamerima dolaze Miloševićevi pretorijanci, jedinica za specijalne operacije. Pojavljuju se maskirani u borbenoj opremi. U jednom trenutku od ozdo, potpuno iz donjeg dela Takovske ulice, su uz veliku buku došli džipovi jedinica ovih crnih beretki. Ja sam tog trenutka bio potpuno prepadnut, ovako je bio neki auto, mislim se malo sklonio iza njega, šta se to događa, zato što je bila velika buka. Da su oni pucali u vazduh ili ne znam iz kog razloga. Ja se prepao jer sam mislio da dolaze i da konačno sve ono što smo radili u Skupštini ili ovde da pada u vodu. U toku dana dobio sam naređenje ministra da se JSO aktivnije uključi u sprečavanje nereda. Pripadnici jedinice za specijalne operacije, bez obzira na naoružanje koje su posjedovali, nisu imali naređenje za upotrebu oružja. Njihov zadatak je bio da omoguće evakuaciju policajaca koji su se nalazili u Saveznoj skupštini i televiziji i da oslobode prilaz vatrogascima. U Takovskoj se jedinica za specijalne operacije zadržava kratko. Ne interveniše. Skidaju maske, na hamere lepe nalepnice gotovi. Pripadnici jedinice pozdravljaju se sa građanima. Prešli su na drugu stranu. Posudila je jedna realna situacija, znači, tako da smo mi jednostavno vidjeli stvarno da se to dešava tako i da tu ima samo dve solucije, ili. Naravno, izabrali smo onu blažu soluciju, ali to u stvari na kraju kad se pogleda i bila je jedina prava solucija. Po nekom našem mišljenju svi smo mi potrošna roba, pa i Milošević je vladao dok je vladao, dolaze drugi, odlaze,
Susret sa komandantom jedinice za specijalne operacije ostvaren je u noći između 4. i 5. oktobra. Do drugog susreta dolazi 5. oktobra naveče. Kada mi je Legija rekao da što se njih tiče neće biti intervencije, pao mi je kamen sa srca. 5. oktobra tokom dana imali smo njihovu podršku do te mere da je Legija kazao: ako vojska napadne narod, mi ćemo napasti vojsku i vojska neće dobro proći. To su znali i u vojsci. Krenuo je narod. Trebalo je stati na čelo tog naroda i završiti posao. Nikakvih varijanti nije bilo. Te priče, ne znam, priče, neki sastanci, šetnje sa Legijom po Beogradu, vožnja kolima, to su priče za malu decu. Legija i njegova grupa se pojavila ispred Skupštine i kad su videli kakva je to sila i šta se tu događa, jednostavno krenuli su, izvadili zastavu, pozdravili i otišli. Leđa Miloševiću ne okreće samo JSO, već i druge jedinice policije. Naredbe ne izvršavaju ni posebne jedinice policije. Interventna brigada staje uz DOS. Policija je u principu prelomila kada je videla narod. Svi smo mi bili svesni da bi bilo kakav obračun doveo do desetine, stotine, hiljade mrtvih u Srbiji. Pitanje bi bilo šta bi bilo sa Srbijom posle toga, da li bi bila pod protektoratom, da li bi smo imali građanski rat u celoj Srbiji, a ja sam siguran da bi bilo tog građanskog rata. Ko bi tu bio pobednik? Niko. Svi bi bili gubitnici. I narod, i Srbija, i policajci, svi. Ne bežite, ne bežite, ne bežite. Neće ništa obući. Niste naši četve. Ne treba ništa oružje, ništa. Skidaj masku! Skidaj masku! Polako, ne skači. Ništa li se predaju našu stranu? Deco! Skidaj masku! Čekaj! Deco, skidajte maske, bacajte to. Skidajte oružje. Evo ti čekaj. Ne deri se. Bilo bi dobro da ova gospoda izjave da su bili na pogrešnoj strani, jer nama treba da znamo, nemojte se ustručavati. Gdje sam došao ovde, brate? Ovo je završeno, spasite da ovo završeno. Gdje ćeš ti junače ovde, jebote? Šta ćeš ovde? Slobodno prihvatiti. Oni su se nabili u nekoliko ulaza u Kosovskoj ulici. Nakon toga mi je javljeno, Zoranu i meni, da ih drže pod kontrolom, da su na neki način zarobljeni. Ušli smo u ulaze, za jedan ulaz su mi rekli da se tu nalazi komandant te interventne jedinice, to je bio Buha. Ja sam ušao u ulaz i išao sam gore prema spratu najvišem. U hodniku su stajali policajci, onako zbunjeni, uplakani, mladi ljudi koje smo tešili, eto. Gore na zadnjem spratu, u jednom stanu, bio je Buha sa svojim zamenikom. Ja sam ušao u sobu, on je sedeo za stolicom, držao pištolj u ruci. Ja sam zamolio da normalno razgovaramo. On je svo vreme pričao da on to ne može da radi, da bi to bilo izdaja. U jednom trenutku rekao da će da se ubije i počeo da diže pištolj. Ja sam rekao, molim te, samo čak i da mi izađemo, da ne gledamo to, jer ti moraš da shvatiš da si profesionalac. To je njega umirilo, on je spustio pištolj, tako smo ostavili Buhu. I posle kada smo mi krenuli ka Košutnjaku na televiziju, shvatili smo do njih, imali s njima razgovore i cela interventna brigada je prešla, da tako kažem, na našu stranu. Građani osvajaju i policijsku stanicu u ulici Majke Jevrosime. Policajci su uz narod. Mi smo imali par sati, recimo, problem da narod ne tuče policiju, pa smo onda išli zajedno sa grupama policajaca okolo da pokažemo da smo zajedno, pa su oni nosili otpor, nalepnice ili ne znam koje nalepnice su imali, samo kažu, mislim, okej, onda smo ih već angažovali da oni koji su tog dana pokušali da nešto kradu, da budu sprečeni. Razlupana je i pokradena parfimerija Marka Miloševića, koja se nalazila u centru Beograda, na Terazijama. Demoliran je gradski odbor SPS-a u Starom gradu i opštinski odbor na Vračaru. Osvojene su i medijske kuće. Studio B počinje, kako se to tada govorilo, emitovanje slobodnog programa. Program TV politike počinje rečenicom: politika je slobodna i Narodna kuća.
izlazi vanredno izdanje lista Politika. Direktor Politike toga dana radno mesto napustio je znatno ranije. To večer 5. oktobra bio u sedištu MUP-a Srbije, znači tada je bio još pokojni ministar Vlajko Stiković, koji je videlo se apsolutno ništa nije znao o tome. U MUP-u su bili svi generali, ništa nije bilo. Oni su sedeli potpuno mirno ovako i posmatrali šta se događa. I čekali da počne onaj varedni, ovaj vaš, kako se zove, RTS, taj dnevnik. Program počinje i Nova radiotelevizija Srbije. Tu je interventna brigada smeštena i tu smo slatili pre nego što smo krenuli na televiziju u Košarku. Ovdje kod ove crvene kućice. Tu je sve interventna brigada smeštena i tu su bili svi ti momci, njih je bilo 1000. Evo ovdje. U ovoj zgradi smo održali taj sastanak i razgovor sa njima i dogovor oko svega. I naravno onda smo ostavili njih da oni razmisle, a mi smo krenuli prema televiziji. Ja sam došao ovde sa 20 ljudi. Ti ljudi su bili jako dobro naoružani i jako dobro obučeni. Naravno, to su pretežno bivši policajci ili bivši vojnici kada smo ušli u RTS. Mislim da vojska nije želela da dođe do sukoba i zato su krenuli da se povlače iz zgrade radiotelevizije Srbije. Napima su se spuštali sa onih prozora gore, dole i povlačili su se u ovom pravcu tamo, znači prema šumi. Mi smo krenuli za njima i sa ove strane i putem i, kažem vam, predavala filmom smo videli da je stražar na vratima, zaustavili smo 2 automobila, dva crna Audija i u tim automobilima naši i njihove starešine u civilu. Ja sam stigao u Košutnjak prvi i među prvima nas 5-6 ušli u Masteriju terminal. Tu smo zatekli potpuno razvezan sistem. Znači, sve ono što se u principu nikada ne isključuje, jer to su pogoni koji rade 24 sata, nikada ne isključuje, bilo je isključeno, a kablovi koji povezuju pojedine delove sistema su jednostavno nestali, nije ih bilo. Ovo je drugo ključno mesto, dakle, u Košutnjaku koje je trebalo osposobiti da bi se program ponovo počeo da emituje. Ja sam konkretno u ovom delu otišao iza i shvatio da nema ni jednog kabla. Problem je čak i da su postojali kablovi, a tu da negde treba znati tačno koji, gde, kako, ali nismo ih ni našli. Onda smo imali malo problema da to uradimo. Dole već se okupila bila ekipa, već je bilo spreman slajd Nova RTS, Čović je bio u studiju, malo nervozan, šta se događa, što ne pokrećemo i tako dalje, ali mi smo se dosta mučili. Na kraju smo, znajući ko je uradio, zvali čoveka kući i rekli mu šta se događa, insistirali da nam kaže gde su kablovi i on nam je rekao. Kada smo mi kasnije ušli u televiziju i već počeli da uspostavljamo program, do nas je došla informacija da je kompletna interventna brigada donela odluku da priđe nama. Oni su prišli, pojavili su se ovde i sa džipovima i sa psima. Onda smo postavili potpuno obezbeđenje televizije. I interventna brigada je obezbeđivala televiziju u narednih nekoliko nedelja. Mi smo već bili prelomili i tako da je praktično moja jedinica od tog momenta obezbeđivala televiziju u Košutnjaku. U studiju na Košutnjaku stiže i novi predsjednik Vojislav Koštunica. Za mnoge je to bio znak Miloševićevog pada. Da zajedno stignemo do sna. Svakako da je ulazak u studiju ovim novim okolnostima, kada je bez ikakvih ograničenja se mogu javnosti da se obratim, za mene predstavlja nešto novo i zaista ne mogu da ne zaboravim taj događaj, taj ulazak, to obraćanje javnosti. Prvi put najzad mogućnost da potpuno otvoreno im se obrati neko ko govori u ime većine građana Srbije, zaista autentične većine građana Srbije. Nije još sve gotovo. Noć nosi neizvesnost. Očekivali smo i neku intervenciju u noći između 5. i 6. oktobra, iskreno rečeno. Očekivali smo da će ujutru, čekaj, 4-5 sati ujutru, da će doći do pokušaja
intervencije, jer smo znali da se u nekim krugovima vojske razmišlja na takav način. Imali smo niz informacija da druga strana ne miruje, da će noć biti teška, da samo masom naroda možemo održati to stanje, moramo izdržati. Onda smo mi pozivali, dali smo nalog da svi pozivaju prijatelje, poznanike, da mnoge veze su bile prekinute. Mi smo šetali tu ulicom, rekli molim vas ne spavajte, uradili smo veliki posao, nije još sve gotovo. Tada je bilo dogovoreno da je najvažnije da što više ljudi ostane na ulicama Beograda i da ih mi na neki način animiramo, da ne odu kućama i kažu ovo je sve gotovo, to je u redu, šta sad mi tu gubimo vreme. I zbog toga smo mi dugo, cele te noći ostali u Skupštini, govorili, smenjivali se u govorima, u stvari pokušavali da na neki način te ljude animiramo, da im prinesemo tu poruku koja je bila sasvim jednostavna. I mi smo uplašeni jednako kao i vi, ili u stvari više nego i vi, jer ljudi koji smo u ulici su u tom trenutku mislili to je gotovo, kraj, veselili su se. Mi smo imali još to podozrenje da je moguće da tog dana ili čak narednog dana dođe do nekakvog kontraudara. Ustala je naša velika lepa Srbija! Lideri DOS-a bili su spremni za kontraudar. Svi su se te večeri nalazili u zgradi Gradske skupštine. Mi smo imali mnogo zolja. Mi smo silne zolje i oružje ubacili u Skupštinu grada Beograda, podrum. Kad je neko izvadio one policajce jadne iz Majke Rosime, onda ono oružje što je ostalo tamo je potovarano u kamion koji je mali kakav šleper i dovučeno tu, ja mislim da je to negde oko 1000-1100 komada oružja, mahom kolišnikova, kratke cevi su već bile pokradene, onda su neki ljudi na vratima ovde bili sa unutrašnje strane sa kolišnikovima. Ja sam 5 puta veče pre toga na mitingu ponovio nikako oružje, nikako oružje, nikako oružje i onda sad vidim ono, pošto je osvetljen trg dobro, onda vidim ljude koji kažu aha, i sad, kako da im kažem, ozbiljno mislim da ne nosite oružje, ali ne verujem da je bilo koji automobil bio bez nekoliko kratkih cevi. Koje na sreću nisu upotrebljene. Policija je u toku dana prešla na stranu DOS-a. Poverenje u vojsku još uvek nije uspostavljeno. Tenkovi su te noći izašli iz kasarne. Ovde ispred kasarne 4. juli sam došao i video sam jednostavno tragove tenkova. Krenuo sam tragovima i gore na raskrsnici sam video da se nisu spuštali dole prema gradu, prema ulicom Vojvode Stepe, nego da je skrenuli levo na Avalski put. Pratio sam tu kolonu, odnosno te tragove, da bi negde tamo kod sela Zuce jednostavno ih pretekao. To je bila kolona od 4-5 tenkova. Negde kod Jajinaca tamo je bila jedna blokada gde su jednostavno ljudi zarobili jedan tank, tako da kažem. Jedan stariji čovjek koji se predstavio kao gazda na blokadu je tu odmah prišao, pitao za koga radim, šta hoću da snimam, međutim onda se pojavio i kapetan tog tenka. Mislim da su se jedan i drugi obradovali što sam došao. Vratili su se svi u kasarnu. Prvo su pošli sa par tenkova i mi smo dobili informaciju, onda su starešine i vojnici odlučili da se vrate, napravili su mali krug i vratili se nazad u kasarnu. Mi smo znali da bez obzira šta se kuva u generalštabu i u sedištu policije i kod Miloševića u njegovoj glavi, da izvršioci njegovi ovog puta uzimaju slobodan dan. O tim tenkovima postoje nekakve priče, međutim, vi znate da je u vojsci tada i sada ima više od 1000 tenkova i da vojska uvijek nešto negde ide, negde se na nekakve vežbe, vraća se i tako dalje. O tim tenkovima mislim da je stvorena samo jedna fama, da su ti tenkovi sad nešto se kao pripremali, da ja koliko znam da to nije bio slučaj. Bilo je različitih kalkulacija na drugoj strani, nemojmo se to zavaravati, to je jedan sistem koji funkcionisao jako dugo i jako skladno. Ali znate, što je više smo posmatrali, slušali taj narod, što više se razgovaralo sa njim, bilo je potpuno jasno da je odluka prelomljena i na drugim stranama i da se zapravo samo traži izlaz. U bezvlašću koje je nastalo, formira se krizni štab demokratske opozicije Srbije.
Sednici predsedava Vojislav Koštunica. Proglašen je i gradonačelnik Beograda. DOS intenzivira kontakte sa vojskom i policijom. Opasnost još uvek nije prošla. Miloševićeve službe ne veruju jedna drugoj, ne znaju ko je na čijoj strani. Dobili smo jednu informaciju da ima dosta nejasne situacije u ponašanju nekih jedinica Ministarstva unutrašnjih poslova. Da se navodno sada i te jedinice raslojavaju i tako dalje. Mi nismo znali da li je to tačno ili nije tačno, ali smo dobili informaciju da postoji čak i opasnost da se napadne na Generalštab i da to treba da urade specijalne jedinice MUP-a. Ja sam naravno pozvao tada Radeta Markovića i rekao sam mu da bi bilo dobro da se hitno vidim, ali da povede sa sobom i legiju. Ja sam rekao, znate šta, možda da li je tačno ili nije, ja ne znam, ali da vam kažem šta će vojska u tom slučaju da radi, da mi ćemo sigurno odbraniti sve svoje institucije, odbraniti sve svoje jedinice, odbraniti svako pojedinca u vojsci, da ta ideja ne pada nikome na pamet. I jednostavno sam im zapretio da će biti stavljeni pod kontrolu. Ja sam mu se lepo zahvalio na tome i rekao sam mu da mu se zahvaljujem što na takav jedan način i primanjem takvih informacija zdravo za gotovo diže moje jedinici rejting. Ova jedinica je relativno mala da bi pokušala se bavi čak i mišlju da napadne neku drugu državnu instituciju i informaciju. Tako da mi to stvarno nismo uzeli ozbiljno, iako su tog dana, znači u popodnevnim nekim časovima, tu neke prage bile dovučene, pojačano to neko njihovo obezbeđenje. Ja sam bio namerno dao svojim ljudima direktivu da se presvuku u sportsku opremu i da idu na teren da igraju fudbal, upravo zbog toga da bi otklonili i najmanju sumnju i najmanju pomisao da mi spremamo nešto protiv Vojske Jugoslavije. Pavković je bio onako igrač na tri strane. Znači on se prvo plašio za sebe, on kaže od Legije i njegovih. Ovaj Legija kaže isto da se on plašio od njega i zato su oni jedni prema drugima bili sa uparenim cevima, plašili se od naroda. U tim trenucima se prelazi na drugu stranu. Kada prelazite na drugu stranu, obično imate onaj sindrom da bi se pokazali i dokazali drugoj strani, onda činite ono što nikada možda ne bi ni učinili. Znate, to je sigurno bilo i dezinformisanja, znači sigurno od strane nekoga kome je možda odgovaralo da se napravi haos ili ne. Kreće vojska, možda da napravimo problem između vojske i policije, da ko će pre da stane na stranu građana i tako dalje. Međutim, to su radile službe koje nisu imale više uporišta, bilo gde, ono što se desilo, desilo se. Naređenja da se upotrebi sila izdavana su toga dana iz Vile Mir na Dedinju. Sa porodicom Milošević te večeri bio je njihov dobar prijatelj Dragan Hadžiantić. Ja sam pričao sa Miloševićem, mi smo, sećam se, jeli smo bili prasetilo neko. Nisam vidio da je nešto posebno bio zabranut. Evo, baš se sećam, sami smo bili nas dvojice. U to isto Vili Mir i baš smo jeli prasetilo, pečenje. Nisam shvatio da izbezio. Ja mislim da je on video vrlo lepo da su ga prodali, što bi se reklo. Ja sam tada imao malo spontanu reakciju, pošto su gospodi iz DOS-a počeli da pribijaju ljude, da formiraju krizne štabove, da upadaju preduzeća, da sve to na demokratski način. Otišao sam do njega i pitan ga. Kaže, bre Mrko, pa ti si heroj, čega se ti plašiš? Čeko Slobodane, treba stiđemo do Terazije pa da vidiš kako reaguju ti takozvane demokrate. On me smirio, posle toga sam se ja vratio u kancelariju i naravno problema nikakvih nisam imao. Nikada. Bar što se tiče tog fizičkog dela posla. U jednom razgovoru Pavković mi je rekao da mu je Milošević rekao ostavili ste me samog, sram vas bilo, svi ste me izdali, da je histerično vikao na njega u jednom momentu kad je već veče bilo, kad je sve palo i oni su videli da je i on shvatio da je izgubio. I Mira je bila u Užičkoj ulici, odnosno u Vili Mir. Ja sam tamo odlazio kod njih. Tamo je tekao život sasvim normalno, kao da se ništa nije desilo, bez nekog velikog uzbuđenja i bez neke velike želje za nekim revanšizmom. Nesvesni situacije bili su mnogi u SPS-u. U večernjim satima predsjednik Srbije Milan Milutinović sastaje se sa dugogodišnjim poznanikom
tada članom nevladine organizacije G17+. U ovoj prostoriji gde se sada nalazimo, tog dramatičnog dana, te dramatične noći, mi smo sedeli, gospodin Milutinović, Slobodan Vučetić i ja, i pokušavali smo u stvari da nađemo izlaz u tom smislu da se izbegne bilo kakvo krvoproliće koje je moglo da se dogodi. Razgovor je počeo pre svega gledišta opisa te situacije u gradu. Oni su bili neobavešteni uopšte kakva je situacija u gradu i koliko je to opasno. I on je dosta bio ležeran oko svega toga, čak preterano ležeran. Ja sam se iznenadio, ja sam rekao, ja imam utisak da vi apsolutno ne znate šta se u gradu događa. On je smatrao da će čitava stvar da izvetri tokom vremena, da će ljudi umoriti, da će proći, znači, noć je duga. Preko dana će se to smanjiti, možda eventualno neki trzaj još predveče. On je mislio da će to samo sebe, kao i ranijim demonstracijama koje su bile, on je isto to rekao, ne dolazi uopšte u obzir nikakva sila. U danu prevrata sve se okreće na drugu stranu. Ustavni sud, koji je samo dan ranije poništio izbore za predsjednika Jugoslavije, sada donosi odluku o pobedi Vojislava Koštunice na predsjedničkim izborima. Službeni list štampa se u 1 po ponoći. Ajmo na šampanjac. Sve sa srećom završeno. Mi šampanjac, vinjak, viski, a vi suzor. Oni su ga napustili jednostavno kad su se suočili. Da uzmemo sada aparat nasilja, znači vojsku, policiju, obavještajne službe. Kad su se našli suočeni sa milionskom masom naroda, onda je bilo pitanje da li će oni još jedan puta braniti Miloševića silom. Prvo, nije lako braniti nekoga silom protiv milion ljudi na ulici, ali tu ima i druga jedna stvar. Oni su prethodno videli da je stvar suviše ozbiljna i da treba da sebe spasavaju, a ne Miloševića. Ako se sećate, Zapad je neposredno pre toga napravio jednu listu od oko 600 ljudi koje stavi na crnu listu. To su vodeći ljudi iz režima. I ti ljudi su od tog trenutka zabrinuli se za sebe, došlo je onda bombardovanje još i onda je ideja beznadežnosti. Daj da se mi spasavamo, mi pojedinci, sad da se skinemo sa te liste ako je moguće ili da ne dođemo pod udar, jeli Zapada, jeli Haškog suda i tako dalje, spasavajmo sebe. Tako da su ljudi spasavali sebe, što ne znači naravno da oni ne bi branili sebe da je neko njih fizički napao. Jednostavno se sistem urušio sam od sebe, uz pomoć naravno sa strane. Veći deo tih ljudi zapravo su na ovaj način pridobijeni da pređu na ovu drugu stranu. Sad, taj rad nije dolazio samo od strane simpatizera opozicije i same opozicije, nego je dolazio i od određenih stranih činilaca, odnosno od određenog stranog faktora. Građani su bili ključ svega. Ta energija, ta nepopustljivost, ta hrabrost, to su i policajci i vojnici videli. Naravno, kad to vidite, a to su videli i funkcioneri tadašnje vlasti koji su se jednostavno sklonili, negde razbežali su se na razne strane. To su ključevi nekog našeg uspeha. Kada smo videli da skoro na drugoj strani, kada je reč o ljudima koji su nosili uniforme, postoje jedno slično raspoloženje ili uverenje u besmislenost posla koji trenutno obavljaju, onda je zapravo bilo samo pitanje časova kada će se i kako će se to sve završiti. 5. oktobar je morao brzo da se završi. Jedan dan ima 24 sata i očigledno je da je u tom vremenu moralo sve da se desi i da se zbije. Vojislava Koštunicu kao predsjednika Jugoslavije priznaje i svet. U Beograd dolazi Igor Ivanov, ministar spoljnih poslova Rusije. Koštunica se posredstvom Pavkovića sastaje sa Slobodanom Miloševićem. U kasnim večernjim satima 6. oktobra Milošević priznaje izborni poraz. Poštovani građani, upravo sam dobio službenu informaciju da je Vojislav Koštunica pobedio na predsjedničkim izborima. Tu odluku je doneo organ koji po Ustavu na nju ima pravo i smatram da ona mora da se poštuje. Želim da zahvalim svima koji su mi ukazali poverenje i na ovim izborima za mene glasali, ali da se zahvalim i svima koji za mene nisu glasali, jer su
mi sa duše skinuli jedan veliki teret odgovornosti koju nosim već punih 10 godina. Sedmog oktobra Vojislav Koštunica polaže zakletvu. 9. je smenjena SPS-ova vlada koja je imala mandat još 2 godine. Formirana je nova prelazna vlada. Vanredni izbori za Republičku skupštinu zakazani su za 23. decembar. Sve najbolje. Zašto ste počeli da raspišete izbore? Molim? Zašto ste počeli da raspišete izbore? Pa, to ćemo svi zajedno se dogovoriti. Kada? Zašto? I ko će biti raspisani izbori? Pa, dato je saopštenje o tome. 5. oktobra demokratska opozicija Srbije dobila je kompletnu vlast. 10-godišnji Miloševićev sistem srušio se za samo 1 dan. Miloševićeva vlast nije pala u toku jednog dana, niti je pala 5. oktobra. Milošević je izgubio na izborima koji su održani 24. septembra, a postojala je i koincidencija zahteva međunarodne zajednice i volje naroda za njegovom smenom. U ovakvoj situaciji neki lideri DOS-a preuveličavaju svoju ulogu u tim događajima. Ušli smo nepripremljeni. Nismo očekivali da ćemo dobiti toliki politički prostor. Naš plan se svodio na rušenje Miloševića i nije obuhvatao ovu fazu. Imali smo jedino koncept da Miloševića prinudimo da podnese ostavku i da se zatim raspišu izbori. Mislili smo da će postojati skupština, vlada, a da ćemo se mi povući u normalnu kampanju za decembarske izbore. Nisam više siguran da je to bilo dobro rešenje. Nakon toga, kada se zauzmu institucije, te institucije su trebale da se drže sve do trenutka kada Milošević priznaje da je izgubio i da je poražen na izborima, što bi dalje izazvalo lančane promene celokupnog sistema. Mi nismo očekivali da će to tako brzo da se dogodi. Mi smo bili dimenzionisani, odnosno naš plan je bio da izdržimo 10-15 dana. Čak smo mislili da će doći do mnogo većih sukoba. Nisu imali potpunosti jasnu ideju, iako je ta ideja postojala, ona nije bila ona koja se realizovala. Ali svi demonstranti koji su dolazili u Beograd i oni koji su izašli na ulice, išli su zapravo u jednu tačku, a to je ispred Savezne skupštine. Tako da se taj njihov plan zapravo raspao i od onda je ta selina narodne pobune, narodnog nezadovoljstva krenula nekim svojim tokom. To padanje sistema Miloševićevog je pripremano jako dugo, tako da 5. oktobar, makoliko sve nas iznenadio, pogotovo sve ono što se dešavalo dan kasnije, danas kad razmišljamo o svemu tome, ne može predstaviti iznenađenje. Ne može predstaviti iznenađenje zato što je urušavanje jednog sistema počelo ranije, a s druge strane stvaranje, širenja nečeg što je bila narodna volja da Srbija krene putem demokratskih promjena je također trajalo. To je ogromno iznenađenje bilo za nas, jer mislim da DOS nijednog trenutka nije projektovan tako da će preuzeti vlast. Nismo mi verovali u to da ćemo baš na taj način doći na vlast. Mislim da se to posle svega pojavilo, takvo naše shvatanje, kao problem